그래 내주고 해야 되는데 드디어 와요? 다 좋잖아요. Or was it some way to stand? Or am I? El taco? Ja bi to isto radila. Mi je stalo do nekoj, ja bi se govorila. Ko što se izborila? I objasnjava li ću neke stvari. Ko što ja trebam da se bori za slovo? Meni je sinoć rekao kuzino da je još uvek stalo. To sam rekao i njemu. Rekao je sinu. Indirektno. Šta je to? Ne mislim na taj, nego ovaj i imaš još onaj plavi. Ja sam mi pravila sam. Mikrovali. Ovo je jedan to. Da i dalje nije to.